vidi oni gledaju kako se ja tamo nerviram. Odlično znaju koga su radili, koga su vaspitali. Pa šta te briga onda šta će drugi da priča? Pa neću da slušam te stvari više. Pa šta te ja želim da slušala, brate? Boli me kurac i za ovaj, kako se zove, pitanje novinara za sve, evo iskreno ti kažem. Znači, slobodno. Ja moram dolazim u taj stadion, se tresem, jer sam, ne želim, nemoćan sam, ne mogu ništa da uradim, a slušam stvari o sebi koje nisu istine. Neću više da dolazim u taj stadion. Bolje onda da ne slušam, nek priča o meni, nek priča tamo šta god hoće. Bolje mi da ne slušam ove takve gluposti. Nek pita majku svoju, nek pitaju njenu majku šta misli kakav sam ja čovjek, nek pitaju nju. Koja je svakodnevno kanale govorila, pa što to radiš, što se tako ponašaš prema slobi? Što se tako ponašaš prema Bobi? Što se tako ponašaš? Dozvim sebi, ja tu tresem, brate, sam 27 godina, da ja tu imam neke nervne slomove zbog slušanja gluposti o sebi, zbog slušanja nekih nebuloza o sebi, znači, alo bre. Ja materialista, ona je ta koja je forsila non stop pare, bre, ona. Alo, za njih sam iz usta zaloga i davao uvek. Nisam bio zvezda, ja sam bio prosječan, ono, nema veze talenta s tim kako ti pevaš, ali ja sam bio ono, prosječno sam zarađivao, nisam zarađivao ništa ekstra, bre. I to ona večito gledala, bre. I ne može da kaže da nije, ja nikad u životu nisam to gledao. Niti porekao, niti loše reč o njoj rekao, ja sam prvi rekao da ona meni pomogla u životu. Ali svaka njena pomoć je 10 puta više bila nabijena na nos nego što je vredila ta pomoć. Znaš. Jebo me dan kad sam uzor od nje za taj spot. Da me jebe. A samo me ovo pita, ajde, samo ti kažem. Ja sam Dunina drugarica, ja slobu poštujem, što je Dunin izbor, zato sve. Tebe, brate, znači, ne mogu da kažem da te ne potim, ili neko mišljenje što se tiče tebe i Slobodana, e tu se jako obrađujem. Možda da ne postoji Slobodan, cela ta priča vaša, možda bi ne, možda nego sigurno bi se vratno bio obdružen. Postoje trenuci kad zaradiš nenormalno para, tad je bilo sve srećno, sve bajno i sjajno. Postoje trenuci kad ti je kriza, vrati, to su uglavnom ti trenuci posle srpske najbolje. Pa kako da imam, neću pričam o tome, milijun puta sam rekla i ne govorim i nisam ni rekla ništa koliko i kako. Rekla sam advokat i čao, što neću da se petljam